ako sve ne manče, će ona sa ulici Danila Kiša, radovi napreduju, pa ćemo vas pitati kakva je dinamika, dokle ste stigli, kako je sa sekcijama, sad ćete glavnu ulicu da pređete, vidim da ste već otvorili tamo posao, tako kažem i kod da. Gimnazije. Da, ovo je sekcija 3, to smo više puta da. Objašnjavali, koja povezuje postojeći toplovod na uglu Ćirile Metodija i Danila Kiša sa kotlarnicama Sud i Bujica, koje će se iduće godine, znači ne ove, nego iduće grejne sezone, praktično zatvoriti. Ovi radovi su sada intenzivirani, bilo je tu problema oko projektnog rešenja, usaglašavanja trase, tako da je definitivno to razrešeno i krenuli smo vrlo intenzivno. Do sada smo uradili nekih stotinjak i nešto metara trase, evo cevi su ovde pripremljene, još jedan deo da se položi. Uradili smo u dvorištu suda onu trasu koja je bila vrlo kritična zbog podzemnih instalacija, to je isto nekih 70-80 metara trase, tako da radovi se odvijaju po planu i dinamici, međutim sada smo opet naišli na problem. To je ona situacija koja prati sve te radove. Treba napomenuti da se toplovod izvode pod određenim zakonitostima, za razliku od drugih ovih podzemnih instalacija infrastrukturnih. To su propisi koji moraju da se poštuju, tako da smo sada zastali, kao što vidite, građevinci ne rade danas. Čekam da dođu iz Trabaka ekipa. Imamo ovde na uglu, to možete da snimite, kablovnice struje koje su jedna iznad druge, ima ih pocrtano, ali nije naglašeno, odnosno nismo znali da su jedna ispod druge. Sa suprotne strane imamo sličnu situaciju i radi se na tehničkom razrešenju tog prelaza preko ulice. Pa dobro, sve to sad zaustavlja, gledate na sat, treba stići, treba uraditi. Pa vidite, to je tačno je da to zaustavlja, ali mora da se reši tehnički onako kako je propisano. Ona dobra stvar u svemu tome je što naša grejna sezona ne zavisi od tih radova. Tako je. Mi smo sada u toplani broj 1 preokupirani pripremom grejne sezone. Sada je ovaj udarni mesec kada ponovo kontrolišemo maksimalno naše instalacije, opremu, a ovi radovi, ako se i produže, znači za neki dan, nije to strašno jer ne utiču na grejnu sezonu. Mada smatram da ćemo isplivati, odnosno da će izvođač radova isplivati do kraja septembra meseca sa završetkom ove trase. Dobro, vi za ovaj problem niste znali? Ne. Znali smo da postoji instalacija, međutim, vidite, tek kad se otvori rov, onda se vidi na kojoj je dubini, imamo na ulici vodu, imamo kanalizaciju i sve su to ograničavajući faktori za polaganje cevi. Verovatno ćemo morati tu da pravimo dodatnu šahtu, kao što smo pravili usput i u centrali, ali šta je tu? Je rešenja to, uvek ima. Rešenje mora da se nađe, bez obzira koliko košta. To na neki način poskupljuje investiciju, ali rešenje mora da bude tehnički i odgovarajući da bi moglo da funkcioniše toplo. U principu, žurite da ne uhvatite jesenje, kišne dane i zimu. Mi smo imali dovoljno kiše tokom leta, tako da računam da će sada da se vreme ne može da bude gore, upoređujući sa onim vremenom koje smo imali tokom letnje sezone. Naravno da žurimo, naravno da gledamo, kažem, ova ekipa iz Trabaka koja mi se najavila, blizu su Pirota, doneli su revidirani dinamički plan, sad ćemo da sednemo i oko ovog problema i oko plana i nadam se da ćemo da rešimo to onako kako je planirano. To je sekcija 3, je samo sekcija kratko 3. Sekcija 2? Sekcija 1. Sekcija 1, to je posle onog prekida. To je sekcija 3, kratko sekcija 1. Sekcija 1 je vezana sa povezivanjem centrale i energane Senjak. Tako je. S tim što praktično energane Senjak, kraj te sekcije 1 je do priključne jedne šahte na postojeću instalaciju koja se neće sada dirati jer će biti u funkciji i mi smo tu, da kažem, završili praktično sve. Ostalo nam je jedna šahta koja se sada izoluje instalacija dole kod tehničke škole. Nakon toga imamo gore, radi se na kod energane Senjak, tu ćemo omogućiti praktično i prijem mazuta jer je to u završnoj fazi i mogu da kažem da su oni prevršeni. Ono što je ugovoreno i planirano za ovu godinu bit će za neki dan stavljena tačka.